U Srbiji je oko 1.700.000, a na jugu Srbije oko 250.000 penzionera. U situaciji kada je vlada rešila da uštedi tako što će penzije više od 25.000 dinara i umanjiti, gost emisije 15 minuta je Miroljub Stanković, narodni poslanik i potpredsednik partije Ujedinjenih penzionera Srbije iz Niša. I sami ste kao penzioner pogođeni ovim vladinim merama štednje. Kada se samo govorilo o tome da je to moguće rešenje, vi ste tada izneli da postoje neka druga rešenja za štednju i da ne treba uzimati od sirotinje. Ipak do takve odluke je došlo. Kako vi to sada komentarišete? Evo kako, mi smo govorili celo vreme ovog, već to mesec i po dana traje taj pritisak i na penzionere i na radnike, da će doći do smanjenja, da će doći do smanjenja, nikako da dođe. Na kraju je predsednik u svom izlaganju objavio koliko će to biti, kako će biti. Međutim, lično mislim da ni sami oni ne znaju kako će to još izgledati. Sigurno da mi penzioneri nemamo rezervnu državu, mi hoćemo pomoći ovoj državi, ali je jadna ta država koja uzima od sirotinje da bi izdržavala sirotinu. Prema vašim procenama... Mi hoćemo to da uradimo sigurno, mi ćemo to, partija je to podržala, ali podržala u celini da se prvo sve mogućnosti iscrpu, pa onda da dođe do smanjenja ovog. Mi ćemo sigurno na skupštini, kad dođe zakon o budžetu, imati jedan, dva amandmana, gde ćemo ukazati na to da se penzije smanjiti ne mogu, to su stečena prava. Ali se slažemo u jednom da ove penzije treba oporezati ih iz razloga toga da i to vremenski ograničiti. Jer jednom je već vlada 1994. godine uradila to, smanjila je penziju uredbom, pa onda smo mi to tužili i Ustavni sud je to vratio penzionerima. To je onaj javni dug vražije koji je bio, vi ste mladi, ne sećate se toga. E sad, istu grešku imam utisak da činim. Mi ćemo to pokušati da amandmanima ispravimo koliko budemo mogli. Manjina smo, sigurno većina donosi odluku, ali nemamo ništa protiv da one koji ima više da malo i da drugome. Ali da to bude oročeno, da to bude poreza, a ne smanjenje. Ukoliko bude smanjenje, onda mora doći do novog zakona koji će reći kad ta mera prestane da traje, kako nadoknaditi tim ljudima, primjera radi, meni nekih 10-11% na moju penziju, ajde, za primjer uzimam sebe. Ako mi to ne nadoknadi niko, odnosno ne poveća mi prvo to, nego dođe do povećanja, počnemo da nam cvete ruže 2018. godine, ja ću ostati uskraćen. Ako ja ostanem uskraćen, onda ceo penzioni sistem se remeti. Onakav kakav je, on je naš. I onda smo poremetili kompletni sistem penzioni u Srbiji. A prema vašim procenama, koliko je porodica ovim ugroženo na jugu Srbije? Zato što ste ranije isticali da su penzioneri često, da uglavnom oni izdržavaju čitave porodice. Pa činjenica je da najveći broj na jugu Srbije izdržava čitave porodice. Podatak taj sigurno nemamo. Navodno će to da uradi Ministarstvo rada i socijalne politike kroz ovu socijalnu kartu, međutim, to se ne radi socijalna karta tako verbalno kako može da se izađe na televiziji ili bilo gde da se kaže uradit ćemo socijalnu kartu i tačka i misle da je to gotovo, daj pare, samo i uradi. Međutim, tu se socijalna karta mora, ulazi se u svačiju intimu. To je problem. Ko može da dođe kod mene da me pita šta ja sve imam? Mene ko građana, ne može niko. I onda nema realne, nema objektivne socijalne karte. A veliki broj penzionera, primjera radi, sad ćemo navesti, jedan penzioner ima 50.000, izdržava celu porodicu. Druga dva penzionera imaju po 24.000 ili 25.000. Sami su, stari. U kakvom je odnosu ovaj, u kakvom je ovaj odnos? Mislim, to je stvarno nešto što sigurno kroz ovaj vid smanjenja neće se raditi. Ko treba da sve to obradi, ko treba da da to Ministarstvu financija, da bi Ministarstvo financija kroz tu odluku, odnosno kroz zakon o budžetu dostavio to fondu PIO. To je ogroman posao. Kako će oni to na brzaka uraditi, ja još ne znam, dok ne dođe u skupštinsku proceduru, onda ćemo vidjeti pa ćemo
postavljati pitanja koliko je u našoj mogućnosti da nešto ispravimo, da pomognemo i da damo ovoj državi. Dobro. Ovo je vaš prvi poslanički mandat. U Skupštini ste od konstituisanja sada ovog aktualnog 10. saziva, odnosno od 16. aprila. Do sada još nijednom niste izašli za govornicu. Zbog čega? Dobro pitanje. Znate kako, ja gledajući tu Skupštinu, gledajući onu nekad u onoj državi u kojoj sam se ja rodio i kasnije, pogotovo i sad, smatrao sam da to drugačije funkcioniše. Uh-huh. Kako međutim, mislim? Evo sad ću vam reći. Međutim, to ne funkcioniše onako kako građani vide. Svaka partija ima određeni broj minuta ili sata. Zavisi od veličine partije toliko. I svako jutro pre početka poslanik treba da se prijavi za diskusiju po određenom pitanju. Šef poslaničke grupe treba mu potpiše tu prijavu. I sad, moje razočarenje je u svemu tome što, da ne preteramo, 70% se sve ponavlja. Teme o kojima se priča. Tema o kojoj se priča, ista priča ili se počinje od kralja Milana pa se dolazi preko Tita do Slobodana i sada do Vučića. Mislim, to je nešto što meni ko čoveku lično ne odgovara. Inači, bilo je teme gde sam ja lično mogao da dam doprinos, ali kad sam vidio reakciju i drugih poslanika poslaničkog kluba SNS-a sigurno i to, a to je u stvari zakon o izvršenju krivičnih sankcija, gde sam 24,5 godine proveo na tome i nekoliko puta učestvovao u izmeni i dopuni svoje vremenu u onoj bivšoj Jugoslaviji tog zakona o penzijskom osiguranju, o izvršenju krivičnih sankcija i sistem rada u izvršenju krivičnih sankcija mi je poznat koliko i moja kuća. Ali nisam uspeo da dođem do reči. Kad sam trebao doći, skupština završena i nije mi žao. A jeste li ukazali na to kao na neki problem tamo? Pa jeste, pa da vam kažem, to je po poslovniku. I nema drugo. Dok se ne promeni poslovnik o radu skupštine, dok se zakon ne promeni o radu skupštine, to ništa ne može da se tiče. Kada je već takva situacija u skupštini, koliko ona daje mogućnost da zastupate interese Nišlija čiji ste predstavnik u skupštini? Mogućnost ima, ali su vrlo tanke. Evo iz kog razloga. Prvo, grad Niš. Nas ima ovaj da 10 koliko poslanika, nemojte mi treba sada da brojim, iz Niša. Ako bi ta sprega između lokalne samouprave i rukovodstva lokalne samouprave i svih poslanika, bez obzira na partijsko opredelenje, bila česta, bili česti sastanci. Ja znam u prošlom mandatu da su ljudi tražili jednu kancelariju gde bi se svi ti poslanici tu okupljali, gde bi se dogovarali sa gradonačelnikom, sa predsjednikom skupštine, sa većnicima, sa ljudima koji vode privredu u Nišu. I onda iz te kancelarije išli amandmani, odnosno zahtevi ili pitanja određenim resornim ministrima prema vladi. Onda bi tu imalo nekog uspeha. Pojedinac, bez obzira, pogotovo u opoziciji, dobro, mi nismo u opoziciji, ali nismo ni u vlasti, jer u vladi nas nema, ništa ne može. Može da postavi pitanje kad ćemo se odgovoriti, rok je vada 15 mjesec dana, ali je to samo pitanje. Može da ustane, kad je bila Niška televizija, eto ja ne da se hvalim, ali sam glasao povrh odluke moje partije, ja sam glasao da ostane Niška televizija i da se finansira. Što to nisu glasali poslanici iz SNS-a koji su ovde sakupljali potpise, šta su kleli, su udarali su u grudima da Niška televizija je regionalni centar, da ga treba razviti. E, to je ono što ja kažem, da ne kažem neku težu reč, bolje da prećutim jer sam, godine mi ne dozvoljavaju to. Znači, otvaranje takve kancelarije koju ste pomenuli bi u mnogome poboljšalo situaciju.
i omogućila bi i komunikaciju običnih građana, ne samo, vi ste pomenuli gradonačelnika, već neke, ali kako obični građani da stupe u kontakt sa vama i pa da mogu, oni znaju svoje obični građani mogu. Ja sam svakodnevno, kad Skupština ne radi, u Novopazarskoj broj 10, u Udruženju penzionera, posle 12 sati u PUPS-u ovde, Trg Pavla Stojkovića, broj 10. Tu dođem, ali vrlo malo ja mogu kao čovek, ako poznam nekoga, pa nešto pomoći pojedincu ili ublažiti njegov neki srdžbu ili bol ili šta ja znam, radi nečeg. Znači, pomoći nema tu ako niste u koaliciji, odnosno ako niste u vlasti, ako nemate većinu, to moramo reći istinu građanima. Što bi mi sa 1.730.000 nešto hiljade penzionera, ne tražio mi vlast, ne bi ni valjalo da svi glasaju za našu partiju. Ali da je glasalo 1.000.000, ne bi možda došlo do ovoga. Nego bi oni automobili koje Siniša Mali dao 150 navodno poklonio da se reši problema grada Beograda, dao ih opet državnim organima. Opet iz državne kase ide taj benzin i održavanje tih automobila. To je znači presipanje i šupljeg u prazan. Kad smo već kod toga, kako vi putujete za Beograd? Idem sopstvenim autom. Ne, delite troškove sa gospodinom. Ne, s nikim. Sam idem. Kontrola uvek može da stoji. Sam idem, sam se vraćam. Završili ste fakultet bezbednosti, radili ste u SUP-u i u vaspitno-popravnom domu u Kruševcu. Sa takvim iskustvom, kako vi ocenjujete bezbednost grada u poslednje vreme? Ako mi pitate posle ovo, sinoć što se desilo bez ovoga osvetljenja. Da, niš, nema javno rasvjeta. Ne znam, rekuši mi koliko automobila noćas razbijeno, još nema sigurno tačni podaci ni koliko je možda neko i neke prodavnici, sve to. Ali ima nešto što je meni zasmetalo, ja se ne sećam kada, ja sam bio odbornik, neka elaborat neki ili studija rađena, bezbednosna situacija u Nišu, mladi su to radili, mislim da je i gospodin Žarko Ranković, da, po te ime, učestvo u tome. I kad sam čitao to, na jednom mjestu sam našao tamo, kaže, bezbednosna situacija je odlična, ali preporučuje se da u nekim delovima grada posle 9 sati, odnosno prvi mrak, se ne bude. I onda se ja smejem. Nisam hteo da učestvujem u toj raspravi, jer jedan broj mladih tamo, koji su mi vrlo simpatični u Skupštini, to ih je ponelo. Ali da sam ostao, sigurno bih pozvao da im kažem šta znači presek bezbednostnog stanja. Tu mora da rade stručnjaci. Tu ne može da radi neko, uzme papir i ide da vidi od ulice do ulice, ili od kuće do kuće, ili da vrši anketu da li je bezbedna situacija. Ne, nego mora da se izađe na teren, da se vidi, to rade stručni ljudi koji su plaćeni za to, koji su obrazovani za to, koji to znaju. A ti ljudi se zna da rade. Oni ne rade u mesnoj kancelariji. Niti treba da rade u mesnoj kancelariji. Ili da budu u skupštini, da budu političari. Političari ne mogu to da urade. To moraju stručni se. I koliko situacija otežava to što nema javne rasvete u Nišu? Pa mislim da je ovako malo zbunjujuće za ljude. Meni lično, ja nisam izjelašio sinoć, tako da ne znam, ali ljudi jutros s kojima se ja kontaktirao, kaže, to je užas. Užas, kaže, ljudi su navikli, to je bilo nešto što nije po prvi put valjda u Nišu. Ja ne znam, ja sam od 1993. godine u Nišu, tako da i ne znam da li je Niš nekad ostao bez svetla semanovo bombardovanje kad je bilo. Da, ali dobro, to je vanredno stanje, ali ovo je sad. Ova situacija, šta nam govori o vlasti i o njenoj sposobnosti? Pa nema tu sposobnosti. Ako je vlast znala koliko je dužna, trebali su sigurno izdvajati koji svaki domaćin, malo po malo, da se održava to stanje, da ostane taj dug, da se bar napravi taj program ili kako to oni zovu, pojma, ja nisam dužan nikome, tako da i ne znam. Da se otplaćuje to, bez te ogromne kamate i to. I nisu smeli da dozvole da se ovako nešto uradi. A ako može EPS da isključi ljude koji stvarno nemaju, dužni su 5-6 hiljada. Napravio taj ugovor o reprogramu duga, kako se već to zove, i nema ovog meseca da plati. Kako će penzioner da plati ako ima, pošlo mu deca unuči u školu, uzeo neki kredit za zimnicu, sad mu smanjuju penziju, neka ima oni 50 hiljada.
pustio čekove ili uzeo taj kredit. I još ovo, i sad nema da plati struju ovaj mjesec, sad će plati sljedeće, nešto će premostiti. I sad njemu isključuju, a gradu, pa izvinite gospodo, grad mora da vodi, grad se mora domaćinski odnositi, isto ko ja u svojoj kući, odnosno svaki posebno domaćin, tako i, eto, gradonačelnik. Sigurno da je u nekom poslu, sigurno da nije možda to pratio ili služba ne prati, imam utisak da gradonačelnik pliva pored njegovih stručnjaka koji ga prate i nisam siguran da je i sam zadovoljan svemu tome, bar iz onoga što ja vidim ovako s polja. Gospodine Stankoviću, hvala vam na gostovanju. Hvala i vama, baš mi je bilo prijatno sa vama danas. Drago mi je. Moje ime je Sanja Načković, gledali ste emisiju 15 minuta.